mi smo ranije na to upozoravali i zaista smo bili suočeni sa jednom kampanjom, hajkom koja je vođena protiv nas. Optuživani smo da smo saradnici vlasti, da smo njeni sateliti, da ćemo biti štaka Srpske napredne stranke, da ćemo ući u vlast posle izbora, da ću ja lično postati novi Šapić. I ta kampanja nije jenjavala sve do trenutka kada su izbori završeni i kada smo mi odlučno rekli da jednostavno ne vidimo sebe u ovakvoj postavci kako se sprema za rukovođenje vladom Republike Srbije. Dakle, nismo mi ti koji insistiramo na tome da budemo opozicija po svaku cenu. Ne radi se o tome da mi želimo komotnu poziciju i da iz skupštinskih klupa kritikujemo da ne preuzmemo odgovornost. Mi naprosto u ovom poretku i vrednosno, i kadrovskom, i programskom, ali i strateškom, ne vidimo prostor da sprovodimo svoju politiku. Ako mi ne možemo da sprovodimo svoju politiku, ni na koji način, šta je smisao učešća u vlasti? Podela fotelja? Pa mi da smo želeli fotelje, mi bismo odavno bili deo neke vladajuće grupacije. Odavno bismo napravili određene aranžmane koji bi nam omogućili sada, recimo, mesta ministra ili državnih sekretara. Nije suština u tome. Suština je istrajati i sačekati priliku da možeš da sprovodiš svoju politiku. I kao što rekoh, ta kampanja je bila vrlo brutalna. Mi smo stoički to izdržali, zaista smo bili dostojanstveni, nismo uzvraćali na klevete, nismo ulazili u bespotrebne rasprave, nismo želeli jednostavno nikome da damo zadovoljstvo da svede našu političku borbu na nekakav reality. I izdržali smo sve to. Verovatno je to u jednoj meri uticalo na rezultat, da budem potpuno poštena. I sasvim sigurno da bismo imali i veću podršku na ovim izborima, da nas nije pratila ta stigma koja je tendenciozno plasirana. Biću lična u ovom trenutku, zato što zaista ova emisija ne samo da pruža mogućnosti, već i zbog toga što se mi jako dugo poznajemo i ovde sam komotna da o tome govorim. Mislim da smo svi svedoci da je predsjednik Republike u više navrata godinama isticao da politički oponenti napadaju njegovu porodicu. Sa druge strane, o tome je govorio i gospodin Dragan Đilas i zaista je velika medijska pažnja bila usmerena ka tome. A zapravo, mislim da i to svi oni koji prate znaju da ne preterujem, mislim da ničija porodica nije napadana kao moja za sve ove godine. Najbrutalnijim neistinama, omalovažavanjima koje traju i dan danas. Dakle, oni koji pokušavaju da sabotiraju rast zavetnika, ne libe se da uzimaju ustani mog pokojnog oca. Ali ja o tome ne govorim skandalizovana, niti tražim da mi bilo ko pruži ni solidarnost, ni zaštitu, niti da osudi to. Jednostavno to konstatujem u pogledu toga kolika je nemoć onih koji pokušavaju da nas zaustave. Kada oni više nemaju šta da kažu. Dakle, to su zaista neljudski momenti koje nikada ne bih volela da se dese bilo kome. Ali ne mislim da zbog toga treba da pravimo oreol žrtve ni od mene lično, ni od Srpske stranke zavetnici, jer to je ono što mi se zaista ne dopada, ta praksa na srpskoj političkoj sceni, čim vam neko nešto kaže, pa bilo li to malo ispod pojasa, odmah se taj neko predstavlja kao žrtva. Mi nismo žrtve i uvek sam to isticala, mi smo zaista borci za svoje uverenja, svesni smo da ćemo na tom putu nailaziti na takve niske udarce. Ali da se samo vratim iz ove digresije na konkretniji odgovor, imali bismo i daleko veći rezultat da nije bilo te kampanje. Ali sada se pokazalo koliko su ti meci koji su ispaljivali na nas bili zapravo ćorci. I zbog toga se javljaju i oni koji su se kolebali. Bukvalno desetine ljudi svakoga dana mi upućuje izvinjenje. Izvini što nismo verovali, izvini što smo naseli, izvini što smo posumnjali da ste ispravna opcija, izvini što smo mislili da ćete vi biti neki Šapić koji je presvučen u novo ruho. Tako da sve to jako dobro znaju oni koji savjetuju čelnike Srpske napredne stranke i otuda posle izbora činjenica da sam ja potpuno skrajnuta sa gotovo svih televizija sa nacionalnom frekvencijom, ne skrajnuta, nego malte ne, ja ne mogu da prođem pored tih televizija. Sve komentare koje bih eventualno iznela na tekstove
u kojima direktno i otvoreno pokušavaju da, da analiziraju našu političku borbu, ne mogu da dam zato što su čak i dnevni listovi za to potpuno zatvoreni. Taj strah od zavetnika je postao patologija. I to je konstatovala čak i voditeljka te vaše omiljene emisije koju ste malo čas spomenuli, da je iznenađena da se jedan tako glomazan aparat kao što je Srpska napredna stranka toliko plaši i toliko žestoko obračunava sa jednom političkom strankom koja je prvi put postala parlamentarna i koja, ajde da kako pričamo i o godinama, pošto su oni taj argument koristili u kampanji, koja ima najmlađeg šefa poslaničke grupe, oni su isticali da je to moj nedostatak, a toliko značaja daju tim svojim napadima i toliko pokušavaju da nas satanizuju, ali u neku ruku to ume da bude i simpatično. Žao mi je samo što to nije dobro za Srbiju. Žao mi je što, što nas to vodi ponovo u neki radikalizam na srpskoj političkoj sceni i što ne pruža mogućnosti, bit će verovatno prilike o tome da govorimo, da kada je recimo sednica o Kosmetu, kada je sednica o nekim važnim, gorućim temama, videli ste kako je ono izgledalo. Pričali smo o svemu osim o Kosovu i Metohiji. Pričali smo o tome ko je s kim sedeo, da li neko nekog poznaje, ko se s kim viđao, ko je veći patriota, ko je manji patriota. Dakle, potpuni jedan besmisao. I kako mi poruku šaljamo svetu? Kako mi poruku šaljamo Srbima na Kosovu i Metohiji? Da smo mi sazvali sednicu u najvažnijem državnom i nacionalnom pitanju da bismo šta? Demonstrirali novu patriotsku disciplinu, ne idenja u toalet 13 sati. Jer to je poruka da je Srbija jaka zato što ima lidera koji može da ne jede 13 sati. Mislim da je to neozbiljno i mislim da je to apsolutno obesmišljavanje parlamenta.